Prvo mesto za sada ostaje tajna. Poslušajte razloge zbog čega vas osoba koja se tu nalazi izvodi iz takta. Mislim da je nedovoljno možda pametna za bilo kakvu emisiju, bilo šta drugo, što se tiče televizije. Zato što mi deluje vrlo nekulturno, vrlo često. Perverzna je to, još ova nova pesma, to me isto uopšte ne sviđa. To je muškobanjarska. Pa, suviše prepotentna i, nemam pojma, plaša se bahatu. Nekako mi je sva ispurana, nemam pojma, ono, ranije je bilo trip, ono, kao sve full, ono, kao devojčica se ponaša, sad se ponaša kao neka sponzoruša, ne znam, barem po mom nekom mišljenju, ne znam. Ona me nervira zato što nešto glumi da je lepa, zgodna, mislim, ona jeste lepa, šta vredi kad mnogo glumi? Narod ne voli neku kad glumi, nego kad je iskrena, brate, šta? Ja sam počeo da se skidam lagano, meni je toplo. Malo što od ovog... Pazi, ko ti je sve na top listi ovih kao najnegativnijih, ja bih vrlo voljela da se nađem među ovim ljudima, su super likovi. Pa super, ja ti kažem da su super likovi, znači nema pravila. Evo vidiš da je sve... Opet ispadim hemijski. Ne, ali vidim da ste po pijaci izašli malo. Pa moramo svuda, baš moraš malo pijace, malo ulice, ispred vlade malo stanemo. Gdje ko najde, otkud znaš? Nisam videla ispred vlade, ali... Pa ne, možemo sad da reklamiramo vladu Srbije. Možda se ne bojiš da pobuni, šans. Sad miš koja na prvom mjestu? Pa pazi, ovi opisi ne zvuče tako loše, perverzna, prepotentna, vrlo dobro. Pa ja sam ti rekao, ovo je super lista, je meni krivo što ne mogu se nađem na listi, zato što napraviti sobstveno. Nadam se da nije neko meni antipatičan, ajde da vidimo. Pa, sad ću da vidimo, ajde imamo koje, ja stvarno nemam pojma, ajde. Na prvom mestu ovo nedeljne top liste, Ksenija Pajčin. A? Vidiš, mislim... Pa dobro, da niste išli na pijecu, dobili biste drugačiji odgovor. Jel da? Da li ti to imaš nešto protiv ljudi sa pijace? Ne, nego samo mislim da Ksenija nije išla na pijecu tako često, inače bi vjerojatno promenili mišljenje. Pa da, ali... Okej. Ali ovdje je bila ljudi i sa ulice, i sa pića, mislim... Moram opet mic da uozbiljim emisiju pa da kažem da mediji itekako znaju da iskrive sliku o nekome.